Kaos je u lokalu, molim vas, razumite. Radnici se i dalje praksaju, zato što niko nije navikao na ovaj obim posla. Radnici se navikavaju da rade jedni sa drugima, znači toliko ima stvari koje se sređuju, na kojima se radi, ali to je nešto van naše moći. Jer niko nije očekivao ovoliki obim posla. Niko nije očekivao da kod bake ovoliko izgrmi, ni ja. Ja sam mislio kao ići će pristojno, bit će to okej, pravit će se neke parice sa strane, vamo tamo, a u burazeru. Ovoliko ljudi da ima. Ja kad god odem u lokal, danas sam bio dva puta. Ostao sam drugi put jedno dva sata. Oba puta kad sam bio ovako ljudi, znači pakao.